on preti jednom šefu jedne partije parlamentarne, da on to može da likvidira. Kao bi on si nalko da likvidira? On ne zna da idu u ulicu. I kaže, rekao ona moja devojčica, da on se sa nešto razgorom padio i tako dalje. On će isprovocirati nekog Srbendu, pravo, da ga išamara javno da kaže majmune, jedan, nemoj da ti odcepim uvo u čaš. Prema tome napravit ćemo nešto. Drži ga!